Olha. Bravo! Šta to radi? Razvalit ćeš krevet. Ej! Dobro. Tri? E, nisi tri, četiri sad. Hajde. Kako kažeš, tri? Jel to peremo posteljin? Jesmo skinuli posteljin da se pere? Ja. Ja. Ja mi bam. Ja mi bišo. Šta hoćeš? Ja, ovdje. Gdje? Jel nećeš više žvaku? Šta ti je tu u ustima, da vidim? Jako. Nemoj da je progutaš. Jel nećeš? Jako. Polako, Bona. Muku. Šta? Muku, muziku. Šta vi? Šta vi, može li? A mama. A šta će ti klima? Ha? Ko tu spava? Ko spava tu? A? Jel Megi? Jel to tvoj krevet? Znači da spavaš? Mama spava. Neće mama, Megi spava. Mama spava. Hoće mama spava. Maggie. Yeah, that's what it is.